samo ne znam gdje su ljudi unutra. Neki spavaju, neki... Gdje su stare, Stefan? Šta je loša? Pa ne mogu, ko je tu, ja... Ko je tu, tu je, brate, oni ne moraju. U, veliko pismo. Ne tu, ne tu, ode, stanje. Ode je važno da ćemo ostane. E, čekaj, džez, i ovu kašiku da ti donesem. Izvini. A da li možda nositi? Hvala, mogli smo malo sto da se sredimo. A, bože. Prvi si stoji, Bob. A, nominat, brate moj. Nominat si, ja. Da, mate. Aha, gdje su brate Sara, Stefani? Jesu u krevetu, pa nas pitaš. Moraju svi, Helena, Saro, ajmo, Stefani. Ustajte svi, mora pismo da se čita. Ajde, ajde. Joj, majku, ti jebem u piču. Čekaj da dođem, nemoj da čitaš dok ne dođe oni. Ja ne vidim delo me. Možu paljučku sebe. Daleko bilo, gdje mi je šolja. Kaže. Pravo si. Daj malo da gucam kafe, onda sve su. Ušto me boli stomak. Koji je ovo ovdje? Sad ću da mu nabijem u bulju ovo. Koji je ovaj hleb ovdje? Koji je ovo? Znači, ljudi, molim vas, sada da bude dobro. Pičku materinu. Slađo, dobro je. Šta dobro je? Šta je dobro? Nije dobro ništa. Nemoj sad da slađamo, samo da završimo ovo, da pijemo kafu. Pogledaj sto na što liči ovo. Što ne brišu, brato, oni što su jeli. Sara i Stefani, gde su? Brzo dođite, ajde, pismo. Treba čekati, sad nam da su oni... Mora svi da budu kad čuju ono. Slađo, nemoj da dramiš sve okej, brate. Dramim, neću da me neko kažnjava, razumeš? Pa ne možemo ona da... Šta vam nije jasno, brate? Čitaj to pismo, boli me kurac. Ko nije došao, znači taj će biti kažen. Pa oni, Marko, čita kad niko, što on juri ljude po kući. Jeste čuli zvono? Dva puta zvoni, niko ne reaguje. Čekaj, ja imam tu još ljudi. Ajde, ljudi, dođite, pismo je stiglo. Šta vam je, ljudi? Saro! Hoće da ustane, da još ih moliš. Čitaj, ajde. Čitaj pismo, ajde. Odabrani, kao što znate, petkom je na vama važan zadatak. Nominovat ćete jednog od učesnika elite. Bila je situacija u kojima su odabrani olako shvatili ovaj zadatak, pa napominjamo da je odluka o tome koga ćete i zašto nominovati jako važna. Napominjamo da odabrani ne mogu istu osobu nominovati više od dva puta za redom. Također je strogo zabranjeno dogovarati se oko toga koga ćete nominovati. Trebalo bi da ste do sada shvatili da nominujete onoga koga lično vi želite da izbacite iz elite, onog kome lično vi želite da vidite leđa, onoga ko po vama više ni trenutak ne zaslužuje da boravi u realitiju. Čak se dešava i da odabrani nekoga nominuju bez obrazloženja, pa vas ovim putem opominjemo da ste obavezni da objasnite razloge svoje nominacije. Jedan po jedan. Učesnik kojeg nominujete mora biti deo elite i ne može biti ni vođa ni jedan od dva potrčka. Dakle, učesnik kojeg nominujete ne može biti deo odabranih. Neophodno je da obrazložite svoje mišljenje i da kažete zbog čega ste odlučili da nominujete za izbacivanje baš tu osobu. Napominjamo da razlog za nominaciju mora biti vaše lično mišljenje i da je zabranjeno nominovati nekoga zbog sugestija i saveta drugih učesnika. Počnite to odmah. Pozdrav, veliki šef. Evo ja ću prva, može? Ajde. Pošto sam loka, čula sam sve. Dobro, ja sam mislila da može da se nominuje vođa, evo njega bi vrlo rado nominovala svaki put. Nikola Lakić, ali pošto... Da, biti vođa. Da, pošto ne može lagano, bit će vremena, bit ću ja ponovo u odabranima. Evo, ja bih nominovala Anđela. A zašto? To je neko mišljenje koje sam stekla njemu posljednja dva dana. Iako sam do tada mislila, ono kao sve najbolje, nemam ništa, nešto posebno dobro. Bio je vrlo ljubazan, fin, kulturan, bar prema meni, verujem prema ostalima. Međutim, videla sam posljednja dva dana veliku dozu sujete kod njega. Šta god da se pomene kao tema, a vezano za njih dvoje, jer njih dvoje su sada aktuelni, Anita i on aktuelni učesnici o kojima se puno priča. Međutim, šta, apsolutno šta god, na koju god temu da se neko javio, radila mu je sujeta. Odmah je nakon toga, čula sam neko, ne sinoć, preksinoć, odmah me ubacio u neku priču, kakvi smo Ivan i ja, poredi se sa ljudima koji su 5-6 godina u vezama i brakovima, ne znam, sa Elicom i Aleksom i tako dalje. Baš mi je, bila sam u šoku, ne mogu da verujem, pritom čovjek priča nebuloze, poredi stvari koje nisu za poređenje.
Mislim da je vrlo sujetan, a i po njegovom ponašanju vidim da većina stvari koje radi da je poprilično samo reality kod njega. I ono što sam primetila je kod mnogih, ne samo kod njega, da su im njihove ljubavne veze priče. Znači da uopšte ne govore o svojim vezama kao nečemu što se desilo, što bi mogla se desiti i napolju, nego da su im to priče, reality priče, i da je bitno koja je prva tema. Čula sam čak i još neke stvari tu među ljudima, kako se priča, pošto nismo tamo u kući pa ne mogu ni da pratim. Vidim i da se prati kako od parova spava, da li ima seks, koliko puta u toku noći, ko se ljubi, deseti leđa. Tako da bila sam u šoku poprilično. I sinoć čujem neko njegovo dobacivanje na neku kroz desetu temu. Ja ga pitam, gde si ti ovde? Pa ti si isto ovo imao, bukvalno da si bio sa Nitom pre mesec dana. On meni kaže, ti mene ne kapiraš. Ja kažem, izvini, glup si, ne mogu da te skapiram. Tako da definitivno nominujem Anđela. Dobro, hvala. Oćeš ti sreće, pošto stojiš. Se vrati da spava. Hoćeš. Naravno da hoću. Ne mogu, nije mi dobro. Nominujem Jovanu pevačicu, jer nije normalna. Folira se da me voli, Ana moga se dečka loži. Patološki lažov, ne znam, uopšte mi ne prija. Još situacija ovako što me govora sa strane, ništa mi... Ali ovde piše da je kažnjivo zbog lična, ako lično imaš neke, nego samo ovako. Pa nije normalno. Vaš lično treba. Da ne možeš koga... Ne, piše baš zbog ličnih konflikta, ne da vam neko sumnja. Dobro, nema konflikt sa njom, brate. Kako nema, devojko, bre, hvala vam. Gde si ti, u kom si ti realityu, devojko? Dobro, ajde. Ajde. Ajde, završi. Samo nominuj, ajde. Koga ti ne želite. Tako je, ne nominovaću koga Danka ne voli. Ajde. I to je to, eto, otprilike, jednostavno mi ne prija, kažem, loši čovek, nije normalna po mom nekom mišljenju i to je to, vrlo rado bih videla leća. Evo sad ću ja, si završila. Dobar dan, poštovani gledalci, katastrofa, znači evo opet imamo priliku da vidimo devojku kako izgleda na Pink televiziji u jedan sat popodne. Eto, i to nije važno sad da to pričaš jer treba da nova. Sljedeći put da znaš kad budeš čitala pismo da skineš te naočare da te neko vidi i nemoj da dobaciš da se praviš pametan. Pa ja znam šta sam ja. Ti nisi veliki šef, možda bi volao, ali nisi. Vidi. Nominuj, to ti je ovde. Znači, toliko me iritiraš, najprej bi tebe sad, kad bi mogla da nominujem tebe, bi nominovo i onog majmuna što je vođa, razumeš? Tako da, dobar dan, poštovani gledalci, ja ću da nominujem Tamaru TikTok, zato što je devojka nenormalna, nikada nisam u životu voleo ulizice. Helena, hoćeš mi dozvoliti da nominujem? Zato što nikada nisam volio ljude koji ližu dupe jedni drugima, nikada nisam voleo neko ko je nečija senka. To je devojka koja ovdje ide za svakim, koja svima hoće da se dodvori, koja svima ovdje pravi frizure, koja ovdje svima pravi hranu, koja svima glumi nešto. Šta kažeš, Dušo? Ti kao o sebi da pričaš. Šta ja pričam o sebi, izvi? Pa ne, kažem... Možda se svađaš sa mnom sad, ne razumim šta. Ne, samo sam dobacila. Ajde, pustite. Ajde, ne, evo sad ti pa ću ja da nastavim, ajde. Kreni, ajde, ne mogu da se ovde svađam, tek se pogleda. Neću, prekinula me, imam pravo. Priča ona. Ajmo sad, opusti se lagano, ajde sledeći, ne moram. Što misliš da nisam opušten? Ajde ti, ajde. Lagano, nek završi čovjek, pa ću ja poslije. Pa ne, znači nemoj da mi glumiš ovde budalu neko, razumeš? Dnevni je termin, nemoj da me nerviraš, razumeš? Previše me nervirate, previše ste retardirani ovde, razumeš? Retardirana si, digita si da ideš kući, razumeš? Ne znam šta da radiš da bi ostala, razumeš? I tebe bi nominovao, i ti ćeš uskoro kući. Tako da ja nominujem Tamaru TikTok, znači to je osoba s kojom ja imam, evo imam ovde sada, ne pokazujem, izgrabala mi je celu ruku, znači noktima, polila me guaranom, samo zato što sam ja, dragi gledalci, rekao, jel moguće da ne znaš koja je ovo pesma kad je bila onaj dan, ona igra,
kad smo pogađali koja je muzika. Tako da nikada nisam voleo tako loše ljude, kvarne, i nominujem Tamaru TikTok i želeo bi da što pre ide kući, jer ne mogu da je gledam uopšte. Da li to ima neke veze, izvini sam, kad se završio s onim... Jesi ti novinar, Dario? Čekaj, neka ima pravo da pita. Da joj prilaziš sa leđa i da si manijak i optužba. Ja ne znam šta si tu. To na prvo mesto pa sve ostalo. Ne znam šta si tu priča. Ljudi neće ni da čuju koga nominujete jer se samo svađate. Pa Tamaru TikTok rekao na početku. Zaplakala se, pričala traumama iz prošlosti. Ajde, Darija, ne, pucaj. A ne znam koga, htio sam da preskučim ovu osobu. Pa dok si se bavio sa mnom, bolje da si razmišljio koga će biti. Ja s tobom teću da se bavim, ja se tobom nisam bavio. Da, stvarno, Bože, poslije ja morati odgovorim, a ono, brate, ima veštački da delujem. Gde mi je mikrofon? Jebi ga, brate. Ja bih voleo ja. Vreme mi je malo da idem lagano, možda na neko proleće, došao sam ovdje s jednim razlozima, toga više nema, ali neću da idem, znam da neću, evo ti pljuga jedna, pusti se. Ljudi, niko od nas ne zna kada će ići, ajde pričaj, pusti. Nemoj pravi smjerit, brate. Ne, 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 Bilčino, jedna važna tu, nemoj da mi glumiš bre ludilo bre, da generiku jedan. E, alo, nominujete, nemoj sad da se svađaju, brate, šta... Nije, ako nema prekidanja, brate, ako nema prekidanja, ja ću da iznesem. Bože, da, lepo bilo. Ajde, nominuj sad. Hvala Bogu, pa sam odabranima. Pa što lepo slažemo, zavisno kada smo dobili još... A ne, ovdje samo tri osobe. Ne piše nikad treba da se slažemo. Gdje može da se slažemo, vidi ovo, brat, imamo sedmu žena. Ustić može da stvori negativnu energiju za stolom. Dario, ću da nominuješ, brate, šta treba da radiš. A ti se žuri, brate. Ne, žuri mi se, nego neće ljudi da slušaju tebe kako se svađaš. Da radiš, ono... Ovo nije sprnjeno, nego prekida me, a ja mogu da me ljudi prekidaju, nemam nikakav problem, nego sam se tek probudio, nisam cigaru jednu zapalio. Evo, pola mi je ostalo, čekaj. Ovo ovdje je bogatstvo. Dobro, Darijane, aj sad stvarno malo, okej, i svađaj sve i to, ali ajde. Tek sam se probudio, ja mogu da me prekidaju, mogu pričam, brate, evo tu mi mikrofon, mogu pričam do preksutra. Hoću da izbegnemo, mislim, stvarno bi ja i nekoga odavde za stolom, ali to je isto zabranjeno. I ovaj, ostane mi tu na spolaganju 32 čoveka i 32 i po. Daj, toliko ih ima taču tamo. Ajde, nek bude posljednji put, ovu osobu ne želim da spomenem, ne želim da se raspravim, da se svađam i da učestvujem u realitiju, da bude Sneža Jovičić iz mojih ličnih razloga, zato što me povredila na prvom mjestu, znači to je ono što mi je najbolnije, a poslije toga sve ostale ružne stvari koje mi je uradila, pre svega u realitiju, napolju, ok, bila sam 24 sata i gledala me ko Boga i ovdje s početka. Znači, ono treba da obrazložim, pričao sam o njoj sve ostalo, znači dovela me žena ovdje, prvo mi uzela restoran, dovela me ovdje zavračanog da me drže za ruku i da okoli viče ljubavi! I onda ove druge stvari, da želi da me pravi ljubomor i utiče na mene. I one neistine pre svega koje je iznala za mene, aj za istine, stvarno i ružno o meni što je pričao.